projekat nosi naziv Osnaživanje ženskog preduzetništva i uloga žene na selu u jugoistočnoj Srbiji. To je projekat koji finansira Ministarstvo spoljnih poslova Republike Slovenije, a realizuje Caritas Beogradske nadbiskupije u saradnji sa Caritasom Slovenije i 4 partnerske opštine u Srbiji. To su opština Aleksinac, Babušnica, Vlasotince i grad Pirot. U projektu učestvuje ukupno 60 žena iz sve 4 opštine koje sam sada nabrojala i osnovni cilj projekta je da se podrže inicijative ovih žena. To su žene koje se bave proizvodnjom tradicionalne hrane, pružanjem usluga u seoskom turizmu, dakle da se podrže njihove inicijative, da se one podstaknu, da se aktivnije uključe u poboljšanje svog socijalnog i ekonomskog položaja. Kako su iskustva, kada već govorimo o tome, radite već izvesno vreme, bili ste u mnogim mestima, kako žene reaguju, imali te motivacije i pokretačke snage u njima? Naravno da ima, u početku su bile izuzetno skeptične kada smo ih pozvali na saradnju, međutim, kako su se uključile i došle, zaista su prezadovoljne. Mi smo sa njima imali različite edukativne radionice, imali smo različite studije, posete uspešnim poslovnim inicijativama na selu, kako u Srbiji, tako i u Sloveniji. Vodili smo ih na studijsku posetu. Kroz projekat su dobile, pored edukacije, koja je jako bitna za njih, cilj nam je bio i da ih međusobno umrežimo, da se one povežu i sa ženama iz ostalih delova zemlje, ne samo da izađu iz svoje lokalne zajednice i da ih podstaknemo, znači, na to umrežavanje, kao i na to da se one malo promovišu, da ono što rade promovišu, da se za njih čuje i u ostale delove zemlje. Sada nam predstoje i sajmovi gde će se žene, znači svaka od njih će obići jedan od većih sajmova, da kažem, sajam turizma u Beogradu, sajam etnohrane i pića takođe u Beogradu, sajam poljoprivrede u Novom Sadu i još neke druge manifestacije gde će se one, imaće svoj štand gde će se predstaviti, tako da će malo i ostali moći da čuju za njih i da vide šta one rade. Do kada traje projekat? Projekat se završava sledeće godine u septembru, znači ukupno trajanje projekta je 30 meseci i mi se iskreno nadamo da ćemo dobiti još neku drugu fazu projekta, da ćemo uspeti da dobijemo produžetak.